profesionalno za tebe i mene. Između tebe i mene pogašene vatre. Reka bez obala, a nijednog mosta. Narasla tuga ko visoke Tatre, odetne i vezuva pepel dosta. U tebi i meni podigale zvedi. Kavezi bez ključa otvore se lako. Jačina bola ujedom se veli, a ništa ko reči ne zaboli jako. Kraj tebe i mene prolaze svatko. Nekad našom pesmom drugi se vesele. Sa našeg venčanja uveli cvetovi, u tebe i mene zavadaju strane. U nama više neutečne reči, da sve će proći ovaj dan kad mine, da novo jutro može da zaleči sve one rane i kad ljubav bude. Svako će svoju odabrati stranu, kada će brzo zaborav doneti, ali prošlost u nama što otvori ranu, ostaće da traje, da nas svega sveti.